ljudi, pre svega želim da zahvalim za 300 subscribera. Dostigli smo tu neverovatnu cifru od 300 suba. Hvala vam svima puno, hvala što ste uz mene. Sok, soki. Šta bi, imam samo još 3 minuta za snimanje. Ajde vam da udarim da im izdelim pozdrave, be, ljudi, be. Hoćete pozdrav, a? Hoćete pozdrav? To sam već snimio, ne mogu da snimam 2 put, mrzi me. Evo vam što sam snimio, evo vam pozdravi, imao sam ružnu frizuru, sad sam ukupan, nisam imala frizuru, viš kako je dobar kosa, viš kako je dobar. Zato ljudi, evo sad to da vas pozdravi, evo. Snimi beatbox tutorial, Dixon JT, pozdrav za tebe Dixon JT, dobit ćete, snimit ću vam taj klip. To se ništa ne brini. Ne da padaš. Stoj. Yes, nastavljamo ljudi, okej, slušajte me sada. Veca, ma ti ćeš jednog dana biti bolji od Muđe. Hvala ti Veco, veliki pozdrav za tebe. Mislim, kad se uporediš sa nekim koji imaju milion, ili neki koji imaju ovoliko hiljada, ili neki koji imaju ovoliko hiljada, ili neki koji imaju ovoliko hiljada, znaš ono, a bar vidite Peco, on nema ništa. Izvini Peco, pozdrav za tebe. Lara Sekić, najbolji. Nego Laro. Filip Pro, uništi hejtera legendu. Lele. To isto treba snimim reakciju na tog što je prozivao taj hejter. Lele, ima da ga satrem oči. Ne, bukvalno da ga killujem. Ne to, ne, samo ću da ga argumentovano uništim. Hoćemo još Boxbaj, pozdrav za Boxbaja, sviđa mi se nik. Deki, Cifi, molim te, sve bi dao da snimiš Hello Neighbor. Please! Dogovoreno, brazeru, snimit ću i to. To ću za 3. klip, 4. možda. Hoćemo GTA 5, molim te. Poslije ćeš poznat, pa što ti kažem, hashtag NecaGang. Pozdrav za tebe, Dašo X. Ovako. Ok, ljudi, evo šta se desilo. Posljednji klip, reakcija na najgori rap Ami G Leon. 29 lajkova, 3 dislajka. 29 lajkova, 3 dislajka. Od kad je to počelo? Od kad su došli, oni su nadali. Trikovi za školu, 35 lajka, 0 dislajka. Gucci gang. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. 34 lajka, 0 dislajka. Kuena, da ništa ne snimam, samo kenjam. 30 lajka, 0 dislajka. Ja i Neda, horror igricu što snimamo, 130 lajka, 2 dislajka samo. Ej, na 1280 pregleda. I sad odjednom dolaze goveda i dislajkuju moje klipove. Namerno dislajkuju moje klipove, ej be. A ovo, dečku. Šalim se, nemoj se plašiti ljubavi, zezam se samo. Podržajte vidite njihovu facu. Evo, ovo je jedna od njihovih faca. Znači ga sam 3, 2, 1, BUM! I posvima ljutu s nama je Stefan Luzer i... Pola Stepen i Med. Znam, aj kaži. Sa njegovim brkovima onim. Za malo da umrem, ne, šalim se, bravo. Cifi legendarni out, 3, 2, 1. Out, motherfuckers. Napišite također, molim vas, vaše ideje šta još želite da snimam.